Jedan od najlepših životnih događaja je venčanje. Kako organizovati proslavu i šta obući najčešće zabrinjava buduće mladence. Na Kragujevačkom sajmu venčanja zainteresovani će moći da pogledaju ponudu salona venčanica, hotela, restorana, bendova, fotografa, zlatara, frizera, šminkera, pa čak i da pohađaju kurseve plesa, pogledaju prezentacije aktualnih trendova šminki i frizure, ali i mnogobrojne modne revije, venčanice i večernjih haljina. Za tri sajmske dana očekuje nas jako bogat pratići program. Na centralnoj bini i modnoj pisti smenjivaće se brojne modne revije kako dizajnera, učesnika Serbia i Belgrade Fashion Weeka, tako i naših salona venčanica. Također, bendovi i DJ-evi našli su svoje mesto na ovom sajmu da se predstave svim budućim bračnim parovima, također učešćem u pratićem programu. Mladenci na ovom mestu mogu da dobiju sve neophodne informacije jer je specijalni gost ovogodišnjeg sajma modni kreator Bata Spasojević. Pre svega preporučujem da slede svoje neke želje i instinkte, da ne robuju baš onim trendovima klasičnim, kako bih rekao, i očekivanim, nego prosto da usklade to svoje odevanje sa svojim nekim ličnim senzibilitetom, da su opušteni ako su mlade zamislile da bude to klasika i da budu princeze, neka bude u tome. Ako su ima puno devojaka, recimo, koje žele zaista da budu potpuno drugačije, da ne bude konvencionalno nešto i očekivano, nego da bude prosto drugačije, i te kako podržavam, recimo, ja upravo takvim dizajnom se i bavim, ne oni klasičnim varijantama, nego upravo malo pomerenim. Što tiče muških, takođe, preporučujem malo neklasična ta neka odela, malo pomerena, malo drugačija, da li je to u strukturi materijala, da li je to sa nekim detaljima, da li je to u koloritu, prosto da malo izađe iz nekih očekivanih varijanti. Pod pokroviteljstvom lokalne samouprave Šumadije sajam je, posle tri godine pauze, ove godine opet na visini zadatka. Sajam venčanja trajeće do 25. februara, a sajamska hala biće otvorena od 10 do 20 časova. Ulaz i parking su besplatni.